Dakle, sport je? Nešto što me ispunjava. Voleo bih da... U Tokiju osvojimo dva zlata. U sportu me najviše raduje, raduju... Uspesi sportista i pobede njih samih nad svojim rezultatima. Kada bih sebe okarakterisao kao trenera, onda bi moje tri osobine bile... Uporan, precizan i dosledan. Voleo bih da promenim... Brzopletost. Roditeljski posao i trenerski imaju sličnosti u... Vaspitanju. I za kraj, moji snovi su... Širite ljubav.